Pozdrav dragi moji. Ja se javljam vanredno večeras, nisam uopšte planirala, ali ceo dan mi se mota po glavi nešto u vezi emotivnog stanja koje izazivaju kod nas razna očekivanja. Ja ne znam da li se dešava vama i ne znam da li vi imate očekivanja od sebe, od drugih ljudi, pogotovo od drugih ljudi, od bliskih ljudi, od prijatelja. Da li vi imate očekivanja, da li vi komunicirate o tim očekivanjima, da li vi jasno stavljate do znanja ljudima šta želite i kakva su vaša očekivanja, ili podrazumevate da oni mogu da čitaju vaše misli i da vas dovoljno poznaju da bi oni morali da postupe po vašim očekivanjima, i da li se dešava da kada vaša očekivanja nisu ispunjena, da se vi onda osjećate da prosto vaše emotivno stanje je loše, da se osjećate frustrirano, iznevereno, izneverena su vaša očekivanja i ne znam kako se osjećate i da li se prepoznajete uopšte u tome, da li vam se to dešavalo, da li vam se to dešava i sad. Prosto to hoću da podelim sa vama iz razloga što sam ja zaista pre promene imala očekivanja. Imala sam prvo očekivanja velika prema sebi i uvek sam bila stroga prema sebi. Dok sam isto tako imala očekivanja i prema drugim ljudima. Imala sam očekivanja od prijatelja, imala sam očekivanja od porodice, od bliskih ljudi. Očekivala sam prosto da ako ja njima učinim nešto, da ja mogu da se oslonim da će i oni da učine nešto. Ali najgora stvar u svemu tome nije bila da li su oni hteli ili nisu hteli meni da učine to što ja očekujem. Problem je bio u tome što ja to nisam jasno komunicirala. Ja nisam nikada rekla otvoreno ja očekujem to i to, pa onda da vidim da li osoba želi da mi izađe u susret i ispuni moja očekivanja ili ne. Nego sam ja podrazumevala da ljudi znaju šta ja očekujem, da me dovoljno poznaju i da prosto oni znaju šta ja očekujem. Ili kao da čitaju moje misli pa će oni sad znati šta ja očekujem. I onda se dešavalo naravno da moja očekivanja ne budu ispunjena i da se ja osjećam emotivno, da mi bude, da imam taj osjećaj tegobe, teskobe, jedne emocije izneverenosti, da su prosto, da me te osobe ne vole dovoljno, da im ja nisam važna, da ja nikome nisam bitna, jer da sam ja nekom bitna i važna, oni bi ispunili moja očekivanja. A nikad ih jasno nisam ni iznela. To sam htjela da prosto podelim sa vama, da li vi tako radite, da li vi jasno komunicirate svoja očekivanja ako ih imate. I sada kada sam spoznala NLP i NLP metodologiju, meni je na početku najteže bilo i najteža promjena mi je bila da usvojim NLP princip da se iza svakog ponašanja krije dobra namera. To mi je bilo jako teško da usvojim. Jer trebalo je zaista vremena da ja to prihvatim kao svoju istinu i da ja promenim svoje stare obrasce ponašanja. I već sam vam rekla da ništa samo po sebi nije ni dobro ni loše, nego mi dajemo značenje iskustvima i događajima dobrog ili lošeg. I recimo ja sam u prošlosti davala značenje tim izneverenim očekivanjima, davala sam loše značenje, a u stvari nisam ni komunicirala o tome šta očekujem. I sad kad sam ja usvojila taj princip, kad je to za mene prirodno stanje, kada je konačno došlo do
prosto kada je to ušlo potpuno i utemeljilo se u meni kao razmišljanje i kao istina. I kada ja sada razumem da iza svakog ponašanja stoji dobra namera, ja, ako i imam očekivanja, ali ja više nemam očekivanja, to hoću da vam kažem. Nemam očekivanja od drugih ljudi, prema sebi sam prvo mnogo blaža i razumem sva svoja stanja i ne pravim dramu više ni oko čega. Prosto idem prema svojim ciljevima i znam koji su moji potencijali, koje su moje mogućnosti i u skladu s tim se i ponašam i vodim i izlazim iz zone poznatog i zahvalna sam sebi zbog toga i prosto sve manje očekivanja imam prema sebi u smislu da ako nešto i ne uradim, da ne kritikujem sebe kao što sam pre, da ne vodim unutrašnji dijalog zašto sad to nisi uradila, a ti nisi sposobna bila da to uradiš, kao što sam nekad svašta ja sebi govorila, a pogotovo prema drugima. Ako i imam neka očekivanja od članova uže porodice, ja to sada jasno iskomuniciram i razgovaram o tome da li. Prosto ja više ne dozvoljavam da mi se podrazumeva da neko zna šta ja želim, nego kad nešto želim ja to jasno i kažem i automatski se o tome razgovara i nema više uopšte izneverenih očekivanja. A što se tiče drugih ljudi, prijatelja, sve je bezuslovno. Recimo, mene je iznenadilo, eto, čak sam i u tom smislu napravila pomak koliko sam ja usvojila to da iza svakog ponašanja stoji dobra namera. Ja sam čak tražila podršku od ljudi da me zaprate na mom YouTube kanalu, obavestila sam mnoge ljude prijatelje sa Facebooka i pratioce sa Instagrama. Recimo, to su ljudi koje ja ne poznajem lično. Ali ja zaista, moja dobra namera je bila da ljudi saznaju za ovo i da im to koristi. To je bila moja dobra namera. I onda, prosto kad ideš sa dobrom namerom bez očekivanja, ja recimo nisam imala nikakva očekivanja. A eto, dešava se da me ljudi podržavaju i evo ja hoću ovom prilikom da se zaista zahvalim, da se prosto osjeti ta dobra namera. I onda kad ja nemam očekivanja i onda ne mogu da se razočaram kad recimo dobijem komentar tipa pa radim ja nešto, a što ti meni nisi nešto lajkovala ili što ti meni nešto nisi. Mene bi to pre jako brinulo, ja bi razmišljala o tome i baš bi mi onako bilo neprijatno. Međutim, ja sad razumem da takav komentar potiče također iz dobre namere, jer osoba koja je to napisala, to što ona radi za nju je važno i ona je imala očekivanje da ja recimo to lajkujem. Ali to očekivanje nije iskazano. Ja recimo to nisam znala jer ja ne čitam misli i ne mogu da pretpostavim šta je kome važno. I opet ta dobra namera i to moje razumevanje dobre namere je donelo dobru. Ja ću zaista sad to pogledati i vidjeti zaista o čemu se radi. I opet smo na dobitku. Znači kad je u osnovi dobra namera i kad se nešto radi iz srca, onda stvarno nema potrebe za bilo kakav loš osjećaj ni da nam misli idu u nekom negativnom pravcu. Zašto sad on meni to tako kaže ili... To hoću da vam kažem, to sam htjela da podijelim sa vama.
razmislite o tome da li imate vi očekivanja i da li vi njih jasno komunicirate. I da li uopšte ima potrebe da recimo imate očekivanja od ljudi koje ne poznajete. Mislim, ako se desi nešto dobro, ako se desi da vas podrže, da vam izađu u susret, to je zaista nešto divno. Ali ako se to ne desi, nemojte biti razočarani, nemojte imati očekivanja da će da se desi. Jer prosto mi ne znamo u ovom momentu šta se dešava tim ljudima i da li su oni tada u mogućnosti. Možda oni nemaju vremena ni da pogledaju tu poruku, recimo moju. Sad ja kad bi otišla u razmišljanje zašto mi sad ne odgovaraju, zašto mi sad ne pišu da hoćemo te podržati, to bi mene dovelo u loše emotivno stanje, ali ja uopšte ne razmišljam na taj način. Nego razmišljam o ljudima koji su me podržali i beskrajno sam im zahvalna. Eto, to sam htjela da podelim sa vama. Ne znam koliko vam ovo može biti korisno, ali u svakom slučaju želim da vam kažem da će vam život biti mnogo lakši i da ćete mnogo bolje emotivno da se osjećate i rasterećeno ako imate neka očekivanja, da ih jasno iskomunicirate. I to sa bliskim ljudima i bliskim prijateljima. Nemojte očekivati da će ljudi da vam čitaju misli i pretpostavljati kako oni znaju šta vi želite i šta je vama u datom momentu potrebno. Iskomunicirajte to. Eto, to sam htjela da vam kažem. Prijatan vikend.